E, ajde sada pesma Vada. Vado zama kasni, jo, za malu godinu će biti moj brat, zalijeni musu, gazda nije umreo dok je bio bolestan, zalije od bubulice i laska mi je od jedinog štapa. Bravo. Ajde sada pesma Tata. Tata, tata, zamoli za moja je list zali i patiju. Dobro. Ajde sada pesma Mama. Mama, mama, zamola, ali je pomira se zali novu godinu. Zali se je dok je bio bolesan i nikada više ne se zamoli za nikoga okazan. Bravo. Ajde sada pesma Maša. Maš, onda li je izbor, da li se pomera, nam ga mola za listoka nizdano, za listok. Ajde sada pesma Deda Moša. Deda Mošo, da li je zanima, moja je pesma, da li je se pomera, dokazan, da li je ljud, zubi se ko ajkule, nikada ajkula zalijali deda Maše, nije pitno. Bravo. Ajde sada pesma Tetka Marsa. Tetka malo, estali tetka Radonal, ili stopani tetka Maco, da li je dalo mi je dedinog štapa, prevrće se sada je istina, prevrće se kada je istina, moja je sudbina, da li je pokaže nikada moja sudbina. Bravo. Ajde sada još jednu pesmu Vada. Još jednu. Za mnom ja misla je moj brat, poklonit će mi moje poklone doći će, ali samo još jedno da dođe ajkula, dok je bio bolesan, ali je nije jel dosta nije, zali dono i stani, zali je povraćao. To je bila pesma za Vadu. Ajde sada za pesma za Niđu. Ajde za Mariju. Pa se peva za Mariju. Ajde za... Nisam Mariju. Nisi. Za Niđu, za moja sudbina. Tu je najbolji dojest, pusti dole na sred ulice. Dok je bio kraj, da li je nastavio zdok, da li je zali to